Aleksej Navalni biće sahranjen danas u Moskvi. Njegova udovica kaže da strahuje da ispraćaj neće proteći mirno. A u stvari dan uoči sahrane ruskog opozicionara, Evropski parlament usvaja rezoluciju kojom traži odgovornost Vladimira Putina. Šta piše u toj rezoluciji? Šta se to na teret stavlja ruskom predsedniku? Ovoga jutra moji gosti su Nebojša Obrknežev iz Ruske stranke i Darko Obradović iz Centra za strateške analize. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u ranku. Dakle, Aleksej Navalni umro je u zatvoru u petak 16. februara, a Federalna kazneno-popravna služba za Jablanički okrug navela je tada da se osjećao loše posle jutarnje šetnje, da je izgubio svest, nakon čega je neuspešno reanimiran. Dakle, sećamo se i da je Bezbednostni forum u Minhenu tada potpuno zasenila smrt ruskog opozicionara, ali nekako zaoštrila odnose Moskve i Zapada i Evropa stavlja na teret suštinski Putinu smrt Navalnog. Dakle, kao političku temu svih tema. Kako vi vidite, bez obzira na to što smo i iz Ukrajine dobili informaciju da je on umro prirodnom smrću, dakle, koliko smrt Navalnog može u ovom trenutku da dodatno oteža situaciju i poziciju Rusije prema Evropi i Americi? Suštinski gledano, Navalni se 40 puta požalio na torturu, zlostavljanje, mučenje u periodu 2021. godine. Tako da na ovaj ili onaj način nema sumnje da je Rusija odgovorna za njegovu smrt, pogotovo što se ne radi o nekom okorelom kriminalcu, radi se o političkom aktivistu koji je, dakle, stavljen pod najstroži mogući režim i tu nema nikakve dileme. Što se tiče same, dakle, smrti Navalnog i političkog konteksta, to će samo dodatno doprineti već i ovako presečenim odnosima Rusije i Evropske unije. Rusija korača krupnim koracima ka statusu parije i međunarodno izolovane zemlje. Jer, pazite, smrt Navalnog ne bi bila toliko jak udarac u odnosima Rusije i međunarodne zajednice da Putin prethodno nije stavljen, dakle, na poternicu međunarodnog tribunala zbog, dakle, nasilne deportacije dece i sve što je povezano s tim. Tako da je ovo samo još jedan korak ka tome da Rusija može zaista biti proglašena otpadničkom zemljom, odnosno odmetnutom zemljom u međunarodnoj formulaciji i opasno će biti ako Rusija dobije status terorističke države. Dakle, a to mislite da može da se desi? Mislim da može da se desi. Ovo je samo dodatno doprinelo svemu tome i takav jedan njen status bi poprilično uticao na njenu međunarodnu poziciju, jer pogledajte u kakvoj smo poziciji sada. Imate 50 država, gore, dole, više, manje, koje jasno uvode sankcije Rusiji, pomažu odbranu Ukrajine i vojno, materijalno, finansijski, a imate ostatak sveta koji nije, dakle, zaveo sankcije Rusiji, ali primenjuje takozvani tihi režim sankcija. Te zemlje su pre svega Izrael i Turska, koje su već dale preporuke svojim jakim kompanijama, a one angažovale konsultante da ne prekrše neke od zavedenih sankcija, iako Turska i Izrael nisu formalno uvele sankcije. Ista situacija je gde god da se okrenete i onda shvatite da oni koji nisu sankcionisali Rusiju ne rade aktivno u rusku korist. I s tim u vezi poprilično jasno da američke sankcije, pričamo evo i o njima, primenjuju i oni koji ih zvanično uvode, ali i oni koji ih nisu uveli, jer jednostavno takav je svet povezan u kome živimo. Mislim da je mali politički potencijal smrti Navalnog za destabilizaciju Rusije. Njegova supruga, uz dužno poštovanje, ne može, dakle, da ponese teret političke borbe, kao što ni Svetlana Tihanovska iz Belorusije nije mogla da ponese, dakle, teret političke borbe. Tu se ne treba zanositi. Samo je pitanje ovde da li može Navalni biti pokretač za akcije slične Magnitski zakonu koje je pokrenula ubistvo advokata Sergeja Magnitskog 2009. godine i sad imate jedan međunarodno pravni mehanizam, zove se Magnitski zakon, koji je prihvatilo isto 50 država,
koje kažu da oni koji se bogate korupcijom uz kršenje ljudskih prava, dakle, dobijaju takozvani nalog za zamrzavanje. I taj zakon je promovisan u Sjedinjenim Državama, kasnije u Velikoj Britaniji, i države ga polako usvajaju, za njega se lobira. On je, ta inicijativa za taj zakon je poneta i u Skupštini Srbije. Poslanik Zoran Dragišić je inicijator toga da i Srbija usvoji to zakonodavstvo. Dobro, samo da ne širimo sad. Dakle, vratit ćemo se na to. Ajde sad o Navaljnom. Dakle, ako pričamo o Navaljnom, služio je kaznu zatvora od 30 godina. Između ostalog, kako je navedeno u jednoj od presuda Ruskog suda, osnivanja i finansiranja ekstremističke organizacije i njenih aktivnosti, bio je inače poznat kao oštar kritičar Kremlja. I s obzirom na to gde je služio tu kaznu i u kakvim uslovima, da li bi, s čim bismo mogli da poredimo ovu vrstu sklanjanja političkog protivnika sa političke scene? Ne znam čim bismo mogli da poredimo, ali iz prve ruke, dakle, i dok sam tamo bio, živeo dve godine, odnosno studirao, i sada kad sam se čuo sa kolegama i uvaženim profesorima iz Ruske federacije po pitanju samog Navaljnog, oni su me jednostavno prekinuli i pitali zašto se svi toliko interesuju za Navaljnog i uopšte nam nije jasno zašto Zapad propagira zapravo da smo ga mi kao država ubili. Također su propagirali recimo i za Prigožina, a isti ti ljudi govore, dakle govorim iz Rusije, recimo Prigožin za njih važi kao nacionalni heroj. Što se tiče samog Navaljnog, gledajte, obdukcija još nije, mislim, rezultati obdukcije tačno ne znamo, govori se da je neki krvni ugrušak u pitanju. Tačno šta se desilo sa Navaljnim ne znam, ali da je toliko neka bitna politička ličnost, dakle, pogotovo u ovom momentu, nije. Druga stvar, odnosno nije bio. Druga stvar, ako uzmemo taj 16. februar i da marta sada dolazi izbori u Ruskoj federaciji, uopšte ne možemo da povežemo zašto bi Putinu odgovaralo recimo da njegova država ili po nekim naznakama on direktno učestvuje u smrti Navaljnog. Dakle, uhapšeno je oko 400 zapravo demonstranata na teritoriji čiste Ruske federacije. Njegovo političko delovanje je bilo 2013. godine u Moskvi kada je osvojio, moramo opet priznati, 27%, uopšte nije malo. Na drugim izborima mu nije bilo dozvoljeno da se kandiduje iz određenih razloga. Vi ste zapravo tu i napomenuli, imao je 40 određenih prijava protiv njega i tako dalje. Među vremenu bio otrovan. Otrovan je bio, da. Ali opet, ko je to tačno radio, mi ne znamo. S jedne strane, možemo da uzmemo situaciju da je možda nešto, neko pokušao da destabilizuje zapravo njegovom smrću Rusku federaciju, odnosno politički zapravo vrh. To se nije desilo i ne znam u kom mislite momentu na bi to... Tako je. I ne znam uopšte u kom momentu bi se to moglo podvući. Dakle, vi imate sada jednu homogenu Rusku federaciju. Kako kažem homogenu, ne mislim na jednu umlje, nego po pitanju ovoga što se dešava na prostoru Ukrajine, oni svi apsolutno imaju otprilike iste stavove. Oni koji nisu imali iste stavove sa državnim vrhom, oni su se iz Ruske federacije odselili, to je nekih otprilike 1.200.000 ljudi, što opet nije mnogo na 146 miliona, ali sama ličnost Navaljnog ne zna zašto se toliko uopšte pompezuje i zašto se toliko pridaje značaju, i pogotovo sada recimo što Julija preuzima njegovo političko delovanje, iako ne može da bude u Ruskoj federaciji. Faktor kao faktor apsolutno nije niti jak, niti bitan u ovom momentu u Ruskoj federaciji. Vi ne mislite da neko ko u nekom momentu osvoji 27% nije važna politička figura u nekoj državi? 27% na izborima u Moskvi. Dakle, ne govorimo za... govorimo za izbore u Moskvi. Da li jeste ili nije važna politička figura, mi možemo podvesti pod taj broj da jeste za taj grad bio neka određena politička figura i da bi možda u narednom periodu njegov uticaj sve jačao. E, sada se postavlja pitanje. Naravno, ruske obaveštene službe najbolje znaju njegov uticaj odakle dolazi, da li taj uticaj, odnosno na taj uticaj ima određena neka, recimo, evropska zemlja ili druga zemlja sveta, i da li njegov uticaj, ne samo u Moskvi, nego u čitavoj Rusiji, u nekom narednom periodu bi zapravo destabilizirao samu državu. Ko je za vas bio Navaljni? Kad se kaže Navaljni, Aleksej Navaljni, vi kažete šta? Opozicionar i, pazite sad ovako ću formulisati, čovek koji se bori za ljudska prava, ali pitanje kakvih ljudskih prava. Dakle, ne razumem to. Pa ne, ne razumem, mnogi to ne mogu da razumeju. Dakle, kada recimo spomenjamo Helsinške odbore, dakle, tako nekako da spovedemo, da ljudska prava, svakojaka prosto prava za narode. Dakle, postavlja se pitanje, kada su osnovani Helsinški odbori, to gospodin Obradović također isto zna, 1976. godine prvi osnovan sam u Sovjetskom savezu. Oni su bili zapravo destabilizujući faktor u zemljama istočnog bloka Varšavskog pakta. I
kada se i osnivaju, postoje se pitanje da li se oni bore za ljudska prava, pitanje recimo Sonja Biserko, da li se bore za ljudska prava unutar naše zemlje Srbije? Apsolutno da ne. Da li idu protiv naših nacionalnih interesa? Apsolutno da da. S te strane mogu povući paralelu sa samim Navalnim i da u nekom njegovom delovanju u Ruskoj federaciji jeste protiv nacionalnih interesa Ruske federacije. Dobro, dajte mi primer na osnovu kojeg izvlačite takav zaključak o njemu. Šta je on to uradio? Evo, dajte mi neki najozbiljniji primjer. Šta je on to uradio što je bilo protiv interesa ruskog naroda? Njegovo svo delovanje je zapravo bila maksimalna ta evropeizacija same Ruske federacije. Kada pogledamo Evropu, kako utiče na Rusku federaciju zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama, ne govorimo samo sada u sadašnjosti, govorimo u nekoj široj prošlosti, a to možemo da kažemo ovako. Imamo raspad Sovjetskog pakta, pa imamo raspad Sovjetskog saveza. Šta je sljedeće? Može da bude raspad same Ruske federacije ili sačinjen od 89. federalnih jedinica. Što ste u Ruskoj federaciji, ja ne znam tačno njegove korake koje on tamo vršio, jer je on za mene lično jedna nebitna figura, kao što i za državnu Rusku federaciju. Ali ste ga okarakterisali kao nekoga ko je suštinski radio protiv interesa Rusije. Ako sam vas dobro izgleda. E pa, samo mi dajte konkretno na osnovu čega ste izvukli taj zaključak. Hoću da mi kažete šta je to uradio, pa vi kažete on radi protiv interesa ruskog naroda. Kada vi non stop govorite da u Ruskoj federaciji jeste totalitarni režim, da u Ruskoj federaciji nema nikakvih ljudskih prava, vi jednostavno idete protiv takvog državnog vrha koji je na svim izborima dobijao većinu glasova prošle izbore. Putin je dobio recimo 76% glasova od broja izašlih. S druge strane, ne bi ga direktno poredio, ali opet ako bismo uzeli, na primjer, situaciju kod nas u zemlji, također imate određene stranke i lidere stranaka koji isto to propagiraju i šta oni predstavljaju zapravo za našu zemlju. Za mene lično, kao čoveka, predstavljaju da ste unutrašnji destabilizirajući faktor. Da, koje stranke? Mogu slobodno da kažem, pa u Srbiji protiv nasilja. Dakle, o čemu se radi? Šta se ovo dešava u Briselu? Da vidite i da molite neko da vam uvede sankcije. Sad od zelenih u Evropi molite da se proveri sve tranše novca od strane Evropske unije prema Srbiji. I čak je Radomir Lazović recimo spomenuo da postoji mogućnost da se prekinu uopšte evrointegracije Srbije prema Evropskoj uniji. Dakle, u tom nekom obliku zapravo govorim kako su Rusi smatrali Navalnog i recimo kako, po mom mišljenju, smatram određene političke faktore od strane ove prozapadne opozicije. Kako vi doživljavate Navalnog? Kao nekoga ko radi protiv interesa i ko je radio protiv interesa Rusije ili kao samo opozicionara ili kao nebitnu političku figuru, kao što kaže gospodin Obrknežev, ili ko je Navalni bio za Rusiju? Za početak čovek koji je delovao u okruženju gde tradicionalno političko delovanje nije dozvoljeno. To je ono što moramo da razumemo. Dakle, u kom smislu? Pa, evo, vidite u Srbiji situaciju. Vlast, opozicija, svako vuče svoje poteze, svoj narativ i niko nije stradao zbog toga. Dakle, zadnji put je pre 27 godina ubijano po Srbiji od strane Miloševića i sa time se prestalo. Međutim, u Rusiji za to vreme dok smo se mi demokratizovali, sa tom praksom se nastavilo. I onda kada imate sistem koji uopšte ne priznaje legitimno političko delovanje, kada imate sistem koji sve proglašava za lično ugrožavanje, kao što to radi, dakle, režim iz Kremlja, onda imate situaciju da je Navalni čovek sa glavom u torbi, kome je presudila dokumentarac Putinova palata, mislim da je to Vorošilovljeva renovirana palata, dakle, koju je Putin renovirao na ne znam koliko stotina hektara i tako dalje, on je dakle, napravio dokumentarac o tome i tog sekunda kad je krenuo da zadire u onu srž, dakle, Putinovog sistema, gde Putin stalno plaši ljude slobodom, demokratijom, kaže, vi ste robovi korporacija, a u njegovoj Rusiji su ljudi robovi nekoliko porodica koji gazduju, dakle, ovim prirodnim bogatstvima Rusije. Samim tim, Navalni je krenuo da se probija sa jednom drugom slikom Rusije od one slike koju Putin predstavlja. Putin priča o vladavini ljudi iz senke, a u Rusiji se vlada iz senke i niko ne sme da kaže ništa. Međutim, u tom jednom ambijentu Navalni nije imao bog zna kakve šanse da sa urbanizovanim liberalima iz Moskve i većih gradova promeni, dakle, vlast u Rusiji. To se tako, dakle, ne može desiti u Rusiji. Vlast u Rusiji može smeniti, dakle, samo nasilnim putem i to nas uči ruska istorija.
Suština je da na vanji postaje bitan nakon pokušaja njegovog trovanja, onog trenutka kada imate dokumentovanu potvrdu jednog od njegovih atentatora koji je na telefonu misleći da priča sa pomoćnikom ovoga Patruševa ispričao tehnologiju delovanja otrova i namere. Šta su bile namere? Navalni i njegov tim su to snimali. Ovi okoreli operativci su istog sekunda kada je Navalni pokušao da im se lažno predstavi, prozreli i rekli nije u skladu sa procedurom, spustili slušalicu. Čak i onda Navalni neki od njih zvao i rekao ovdje Aleksej Navalni, mene ste probali da ubijete. I taj, dakle, dokumentarac je dobio Oscara. S tim u vezi, Putin jednostavno nije mogao da toleriše nekoliko desetina miliona pregleda koje su imali klipovi tima Alekseja Navalnog. On je i za manje eliminisao ljude. Evo Boris Njemcov, astrofizičar, čovjek, aktivista, voditelj podcasta, likvidiran pred, bukvalno pred Kremljom. Tako da, u Rusiji se... A to sve pripisujete Putinovoj... Ne pripisujem samo ja. Dakle, dobro, pitam. Da. Silni izveštaji kredibilnih organizacija su popisali 330 ubistava za koje se Putin vezuje od 90. godine. Uključujući i neke koji su s njim bili u poslovnim odnosima. Evo, on ga Prigožin. Poveo je oružanu pobunu, oborio nekoliko ruskih letilica i posle dva mjeseca od tog čuvenog 20. maja kad je zauzet Bahmut, Prigožin eksplodirao u vazduhu, nikom ništa, isto priča sa tajnom sahranom, ista situacija, evo sada sa Navalnim, imate situaciju da dve godine Evropa pokušava da razmeni Navalnog i to nije urodilo plodom i onda sada na sve to dodajte da se ljudi pretresaju pred onim grobljem u Marinu u Moskvi, pretresaju ljude, kapse po kućama od noćas, pitaju ko će, pozivaju policijske stanice i to sve zato što je Navalni dakle nebitan. Očigledno, sistem je radio na takozvanom mehanizmu zaboravljanja Navalnog, jer neka socijalna istraživanja kažu da u jednom trenutku ste imali broj od 15% Rusa koji nisu znali ko je Navalni, da bi 2022. i 2023. taj broj porastao na 25%. Samim tim, sistem dakle, je osjetio pretnju zbog jednog urbanijeg dela populacije koji može biti neposlušan. Je se slažete sa ovim što... Pa sve ovo što, gospodin Darko Obradović, mi možemo samo da izučimo da je Navalni bio jedna zapadnjačka marioneta. Pazite, kad se Zapad zauzima za nekog čoveka koji je u Ruskoj federaciji, a pritom imate da Zapad finansira i pomaže Ukrajinu u ratu sa Ruskom federacijom, šta možemo zaključiti? Dakle, svi oni elementi koji mogu da idu protiv političkog i državnog vrha zapravo Ruske federacije, koje žele da destabilizuju samu Rusku federaciju, koje žele jednostavno na neki način da obmanu javnost, da bi u nekom narednom periodu njihove snage ojačale, a zapravo ne idu po pitanju nacionalnih interesa Ruske federacije. Vidite kako se Zapad sa svim svojim mogućim emocijama zapravo opružuje oko tih ljudi. Dakle, svi oni koji mogu na bilo koji način u ovom momentu da učine Rusku federaciju slabijom, manjom, dobrodošli su na Zapad. Za to što nemamo građansku komemoraciju i što ne možemo da se oprostimo od Navalnu kako treba, krivica je dvoje ljudi, Vladimira Putina i Sobjanina, gradonačelnika Moskve. Oni iz Kremlja su ga ubili i smevali mu se, i smevali njegovu majku. Sada se rugaju njegovom sećanju. To je napisala Julija Navalna na društvenoj mreži X. Zašto se sprečava nešto što je, kako vi kažete, nebitno? Što se tiče sećanja ljudi, ljudi će imati sećanja na Navalnog, oni koji su bile njegove pristalice. Što se tiče same komemoracije, i lično ja kao čovek, mislim da to Ruska federacija nije trebala da učini u smislu da zabrani tako nešto. Možda bi se tamo okupio neki impozantan broj ljudi, kada govorimo za samu sahranu, možda ni ne bi bio toliko impozantan. A čemu zabrana? Kako je tumačite? Dakle, tim Navalnog je potvrdio preko društvenih mreža da im prvo nisu dozvolili uopšte da iznajme pogrebnu prostoriju da se oproste od Navalnog, a i da je pogrebna služba odbila da preveze telo. Dakle, to su sve
stvari koje... Obstrukcije određene, tačno tako. I mogu da se složim sa time. Dakle, kada govorim kao čovek, mislim da je komemoracija trebala da bude dozvoljena. Što se tiče tih sala, ne bi toliko trebalo da se zateže po tom pitanju. Sada se postavlja pitanje, ukoliko bi došlo do određenog broja ljudi, dakle, da li bi tamo bilo određene parole, da li bi tamo došlo do nekog određenog komešanja, da li bi stvarno, ajde da kažem, sahrana prerasla u nešto drugo. Mi to ne znamo. I s te strane pretpostavljam da je sama Ruska federacija odnosno odlučila da zapravo sahrana protekne tako. Ali vidimo da iako nije, kako su govorili mediji, da se neće telo isporučiti, da će biti tajna sahrana i to u Sibiru. Na kraju se to opet nije desilo. Dakle, on se sahranjuje tamo gde je jednostavno i živeo. Jeste, ali isto tako supruga kaže da strahuje da će biti hapšenja onih koji budu došli da mu odaju počast. To je već počelo po zadnjim vestima. Hapse ljude, dakle, već sada. S te strane govorim, dakle, pretpostavljam da je zbog toga i zabranjena sama komemoracija, da ne bi jednostavno te pristalice iskazivale možda neku preteranu, ajde da kažem, propagandu protiv samog državnog vrha, jer gledajte, situacija, mi koji odavde govorimo u odnosu na samu Rusku federaciju koja se nalazi kao država, dakle, država koja ratuje, ne samo sa Ukrajinom, nego generalno sa kompletnim Zapadom. Ne možemo da budemo u istoj poziciji s te strane. Nikakva pobuna, niti bilo kakva propaganda protiv njihovog državnog vrha u ovom momentu nije dobrodošla, jer zašto? Vi faktički, ako imate zemlju koja učestvuje direktno u ratu već preko dve godine, možete samo da na neki način oslabite nekim unutrašnjim zapravo problemima. I Ruska federacija svim ovim činovima, dakle od 16. februara, mada opet kažem, ne znam zašto je toliko njegova smrt uzela zaozbiljno, od 16. februara... Kako mislite, ne znate što se uzela zaozbiljno? Mnogo se pridodalo značaju da je stvarno Ruska federacija izvršila, ne znam, teroristički neki akt, pa je njega samog ubila. Ne vidim, to sam rekao malo pre kad sam govorio, ne vidim nikakav smisao njegove smrte, odnosno potencijalne pogibije od strane Ruskog državnog vrha mjesec dana pred izbore, kada je situacija u Ruskoj federaciji po pitanju izbora čista i čista po pitanju bilo jednostavno ličnosti Vladimira Putina. Dakle, oni ljudi koji nisu bili za Vladimira Putina u ovom momentu jesu, osvestili su se u odnosu što se dešavalo od 2014. godine do 2022. godine i to lično ja mogu da kažem od ljudi koji su bili apsolutno protiv Putina. Dakle, ja sam se s tim ljudima prosto družio, odnosno studirao. Mlađe generacije su bile protiv njega. Sada kada pitam zašto i kako, odgovor je mi ne možemo da verujemo da naš državni vrh u ovakvom momentu, dakle u ovakvoj situaciji posle silnih tih sankcija može da vodi ovakvu ekonomsku politiku. To mi govore ljudi koji imaju 28-29 godina. Oni su oduševljeni. Evo samo na temu sahrane i parastosa. Dakle, parastos se održava u 12 časova po našem vremenu, biće služen dakle u 14 po moskovskom u crkvi ikone Bogorodice u Moskvi. Sahrana će se zatim obaviti na groblju u 16 po moskovskom vremenu. Dakle, ono što to je 14 po njihovom. To je 14 po našem. Dakle, 16 po njihovom, 14 po našem. I sad kažu da je već su specijalne snage opkolile mesto gde će biti održana komemoracija u strahu da ne dođe do nekih incidenata. I ono što, kad pominjete Evropu, Evropski parlament je juče u svoju rezoluciju koju je okrivio Rusku državu i predsednika te zemlje Putina za smrt ruskog opozicionog političara i zatražio je da se krivci privedu pravdi. U rezoluciji koja, već smo to naučili, nije pravno obavezujuća, evropski poslanici su osuđili, kako tvrde, ubistvo Alekseja Navaljnog, pozvali na nezavisnu i transparentnu međunarodnu istragu. Izneli su tvrdnju da punu krivičnu i političku odgovornost za smrt Navaljnog snosi Ruska država, posebno njen predsednik Vladimir Putin, koji, kako su naveli, treba da odgovaraju. To se navodi u saopštenju Evropskog parlamenta. Putin koji se nalazi u Moskvi, odgovoran je za smrt nekoga tamo koji se nalazi na 6000 km od Moskve i to govori Evropa. Evropa svim rezolucijama, svim paketima sankcija, svim sankcijama, odnosno svom retorikom i narativom u prethodne dve godine u svakom mogućem smislu je protiv ruske države. I ovo, ta rezolucija sama po sebi nije ništa novo i ništa nije iznenađujuće. Dobro, a vi mislite da Putin ima bilo kakve veze sa hapšenjem Navaljnog? Da li Putin ima konkretno veze ili obaveštene određene službe u Ruskoj federaciji? Ne, baš vas pitam za Putina. Ja iskreno mislim da ne. Da nema, ja? Iskreno mislim da nema. Mislim da su to najpre... Mislim recimo da je znao kad je bio uhapšen Navaljnik. Da li je znao? Da. Apsolutno da da. Dakle, pa vi imate... A što kad je nebitan? Što bi ga obaveštavali o tom? Pa prosto državni vrh, ako govorimo o... Pazite, možemo da vidimo samo koja je pozadina
tog hapšenja. Mi tačno ne znamo. Ne, ne pitam vas to, znači, nego ako je Navalni ne pita. On je jedan prosto politički aktivista i u tom smislu... Pa ne obaveštava se Putin sad baš za hapšenje svakog od tolike države. Ako mislite da su obavestili Putina uhapšenje Navalni, nije on baš onda nevažan. Pa, gledajte, kada govorimo, opet kažem, dakle, jedan politički aktivista, s druge strane imate predsjednika Ruske federacije koji je Vladimir Putin, ne vidim uopšte razlog da li bi ga neko obavestio ili ne, pretpostavljam da da. Dakle, mi ne možemo da znamo što se nalazi tačno u Kremlju. Zašto vas to pitam, pošto vas pažljivo slušam, ako mislite da je i samo hapšenje, pa na kraju i ova smrt njegova, da su to sve stvari koje Putinu uopšte ne odgovaraju? Ne odgovaraju, nego uopšte ga ne dotiču u nekom određenom momentu. Me razumete? Dakle, njegova jedina Rasija na prošlom izboru imala 76%. Dobro, to kažete politički. Ja govorim u političkom smislu. A ovde svi nama govore zapravo da je Putin njega, ajde kažem, smaknuo zbog političke pretnje po samoga Putina. Jedno pitanje onda, ako je nebitan Navalni, pošto ste to rekao, evo preko 30 puta od početka emisije, zašto se vode onda operacije na apsolutnom sprečavanju njegove sahrane? Evo, već 2 sata telo nije uopšte predato, a trebalo je biti predato pre 2 sata. Pošto ja pratim uživo šta se zbiva. Ja ne znam zašto vi toliko... Time, vidite, i pitanje je sada, gledajte, ako je Navalni nebitan, odakle onda tolika državna akcija, operacija, dakle, od prvog dana? Odakle širenje dezinformacije o Juli Navalnoj i majci Navalnog? Zašto se onda diskredituje Julija Navalna širom sveta lažnim informacijama sračunatih na ličnu diskreditaciju ako je Navalni nebitan? Zašto je, dakle, Kreml morao da osudi Navalnog na 19 godina zatvora ako je Navalni nebitan? Zašto je Navalni mučen u zatvoru 40 puta je zvanično, dakle, podneta tužba da je mučen, ako je nebitan? Zašto, dakle, mrcvarenje porodice? Zašto, dakle, osveta prema porodici, ako je Navalni nebitan? Zašto se hapse ljudi u Rusiji koji polažu cveće na improvizovane spomenike? Meni je nevjerovatno da je Evropa i prosto... To su pitanja. Ajde da kažem, ljudi koji propagiraju tu samu Evropu, toliko se bave da mogu uživo da prate samu sahranu, komemoraciju, da li protiče dobro, da li ne protiče dobro. Dakle, mi govorimo o jednom političkom aktivisti koji je u zatvoru osuđen zbog određenih stvari. I vi ste to na početku sami napomenuli. I s druge strane, njegova smrt je potresla toliko Evropu, toliko se brižno zdala za njegovu smrt da je to neverovatno. I s druge strane, mi koji govorimo sada o njemu, imamo prosto percepciju zbog svih tih vesti koji dolaze iz same Evrope o njegovoj ličnosti. U Ruskoj federaciji je rečeno, dakle, kada je preminuo, odradit će se istraga kao prosto po zakonu Ruske federacije, na osnovu toga vidjet će se šta se tačno desilo. Rekao sam da postoje osnovne sumnja da je zapravo bio krvni ugrušak u pitanju i to je to. A to pričate na osnovu toga što je rekao šef ukrajinske obaveštajne službe? A tek to, ako bismo uzeli u obzir, onda ne vidim... Koji je izjavio da je ruski opozicionar Navalni preminuo prirodnom smrću usled tromboze. Možda ću vas razočarati, ali ono što znamo jeste da je zaista umro usled krvnog ugruška i to je manje više potvrđeno. Ja se bojim da šef ukrajinske obaveštajne službe se malo izleteo sa tom izjavom. Jel mu verujete? Gledajte, ja mislim da se on izleteo u odnosu na sam Zapad koji nije želeo da on jednostavno ili bilo ko iz Ukrajine ima takvu retoriku, odnosno postavio je zaključak u odnosu na samog Navalnog. Posle toga se on nije oglašavao. Ali Evropa skroz drugi narativ uzima. I šta god da se desi u Ruskoj federaciji, Vladimir Putin je glavni i jedini krivac. I ne znam zašto je toliko Evropa potresena zbog određenog čoveka, kada ima probleme možda u nekim svojim zemljama, možda u sobstvenoj situaciji, u sobstvenoj ovoj globalnoj sferi, više da gleda sebi svoje probleme da izvlači nego li da se bavi jednoj ličnošću u Ruskoj federaciji. Dakle, ni jedna evropska država nema probleme kakve ima Rusija. Ni jedna evropska država nije ubijala opozicione lidere, nije zatvarala aktiviste koji kažu da su protiv rata, ni jedna evropska država ne investira sila novac u državni aparat da spreči sahranu, dakle, jednog političkog opozicionog
radnika. Dakle, to ni jedna država ne radi. Ni jedna, dakle, evropska država ne napadne drugu državu, pa se zaglavi, pa onda kaže svi su protiv nas. Dakle, ovdje ispada da Ruska haos... Ruska federacija nikada nije izjavila svi su protiv nas. Zaglavili su se samo malo... Nego ovdje se postavlja ta percepcija da zapravo taj deo sveta koji uveo sankcije Ruskoj federaciji čini celokupan svet. I kada čini biste celokupan vi pogledali svet. Zemlje koje su dale sankcije Ruskoj federaciji, pa nije to baš toliko izvinite, izjednačeno s onim koji da, da sada ja uzmem reč. 50% svetske ekonomije je zavelo sankcije Rusije. To obuhvata milijardu i nešto stanovnika. Sve vodeće države gde sveta, tehnološki, vojno i tako dalje, su zauzele jasne sankcije. Uopšte nije bitno šta će jedan Kongo da uradi. I razumete, vas evo sada, da Kongo stavi na neke sankcije, svakoga je baš briga, nećete ići u Kongo i to vam je to. Da vas stave Rusi ili Kinezi na sankcije, nećete leteti protiv preko par spornih država i sve u redu. Amerikanci kad vas stave na sankcije, oni vas stavljaju u red sa najokorelijim kriminalcima, teroristima i sličnima i ceo svet vam visi nad vratom, pa ne možete otići u veliki broj država sveta. Dakle, nemojmo ovdje više da banalizujemo stvar. Kremlj je u panici, Putin ne zna šta radi. I zato govori svojim građanima da smanji temperaturu vode dok se tuširaju, jel tako? I to je neistina i to smo slušali, da ćemo se svi smrznuti, pa se smrznula Rusija. Ne svi mi ovdje, nego oni tamo u Nemačkoj, recimo. Nisu se smrzavali, to je bila laž, ozbiljna laž, ali smo vidjeli snimke iz Rusije. A kako je Nemačka završila ekonomiju prošle godine? Svakako bogatiji od Rusije tri puta. Pitam vas koliko? 4,8 trilijuna. E, toliko. Koliki je rast? To rast na toliko je 1%. Ali sad ću vam ja reći... A u Ruskoj federaciji? Rast 2,6%. Vidite, vi ne znate osnovne, dakle, bazične... To su vam osnovni parametri. Vi ne znate ništa o ekonomiji. Dozvolite. U momentu svih sankcija. Gledajte, nije Rusija u usponu ekonomiju. Ruske federacije na moje pitanje kakva je situacija. Kaže, sve u nas horašo i nekakve sankcije nije strašni. Vladimira Vladimirovića... Ma jeste, nismo na ruskoj televiziji. Jeste, šansa. Mogu da prevedem. Sjajno je pod sankcijama. Naravno, govorim samo kako citirao sam čovjeka koji meni malo zbog poruku. Kaže, jednostavno rekao je čovjek, dakle, kod nas je sve odlično, nikakve sankcije nisu strašne, Vladimira Vladimirovića u martu ćemo izbirati ponovo i sve će dalje biti dobro. To su besmislice kojima se hrabre gubitnici. Koliko Rusiji dobro ide, 2 godine se valjaju po ukrajinskom blatu. Koliko im dobro ide, koliko im dakle dobro ide... Malo da budemo zbiljni što se tiče Ukrajine. Samo malo, istina je živa. Šta oni rade 2 godine u Ukrajini? Napreduju, jel? Evo sad 7-8 kilometara dnevno napreduju. Ma jeste, takvim tempom za 600 godina. A pozadinski ekonomski rat koji ide potpunosti u strani Ruskoj federacije, to ne spominjete. Koliko je Rusija morala da prizemni civilnih aviona zbog nedostatka delova. Koliko je Rusija... Pa koliko? A svaki dan bar 5-6 aviona se bazira, dakle, zato što nema rezervnih delova. Zašto? Zbog sankcija. Dalje, kad smo videli tank T-14 armatu na ukrajinskoj bojišnici? Nismo ga videli. Zašto? Većina komponenti su zapadne. Kad je poslednji Kinžal ispaljen, pošto i on ima dominantno, dakle, zapadne... Zato što uopšte nema potrebe, dakle. Ne, nego sankcije, dakle, rade. Ne možemo mi da poredimo Jaroslavlje i Moskvu. Dakle, naravno da će Moskva među poslednjima osjetiti sankcije, ali oni tamo u Dagestanu, u Baškorodstanu i sličnim, dakle, delovima Rusije, boga mi osjećaju sankcije. Ne bih se ja baš složio da glavni grad, za gradom je ove zime, samo malo. Vi ste govorili ovdje bez prekidanja. Ne bih osjetio sankcije. Tu bi se najviše osjetio sankcije i naravno bi se najviše pobunio. Naravno da ne bi. Dakle, znamo mi šta su sankcije i znamo, dakle, kako je bilo u Beogradu, kako je bilo po manjim mestima. Dakle, suštinski politiku ili uvodi sankcije Ruskoj federaciji. Ajte, nemojte da upadate u reč. Dalje, ove zime je Rusija suočena bila sa gomilom, dakle, havarija na sistemu toplovoda. Opet zbog nedostatka delova. Dakle, desila se havarija na jamalu. Koliko havarija Ruskoj federaciji je bilo na toplovodima? Bilo ih je dosta da smo videli da se smrzavaju svi. A u isto vreme, cena gasa u Nemačkoj je 300 eura po kubiku, što je cena pre ruske invazije. Dakle, slobodno tržište na ovom delu sveta rešava stvari.
Putin je taj koji se koprca, sam je to napravio, ceo svet mu se smeje, preti atomskim bombama, ne zna šta će da radi. Ako mu se smeje, zašto se bavi toliko njime, Darko? Vidite, on ne bavi se niko s Putinom. Kako se ne bavi? Pa vidite da nikog nije briga šta Putin radi. A te kako se bavi Putinom? Posle Takera Carlsona, kako se svet bavio i Takera Carlsona i samim Putinom? Dakle, molim vas, Putin je... Ko se bavio? Treći svet se bavio. Neko istraživanje se vodilo sada u Velikoj Britaniji, kada biste želili ko da bude vaš premijer, kaže 87% stanovništva izjavilo Vladimir Putin posle ovog To su besmislice, naravno. Pogledajte sad tu situaciju. Ne, vidite, to su besmislice. A šta bi rekli Srbi? Srbi, gledajte, lično iz moje perspektive, iako predstavljam rusku stranku ovde, dakle, stranku nacionalne manjine. Ne, ne pitam vas lično, nego šta mislite da bi Srbi rekli? Mi, preko 80% Srba prosto podržava i Vladimira Putina i Rusku federaciju. I čak mislim da i kada ne bi bilo pitanje same ličnosti Vladimira Putina... U čemu podržavaju Putina? Mislim, kako je istraživanje rađeno? Šta, Srbi podržavaju Putina u čemu? Putina podržavaju zato što se prosto bori protiv ove hegemonije koje jedan vek traje na planeti Zemlje. Znamo, vi mi se ovdje prebacite sada na... Čekajte, nemojte da mi koristite sa te velike... Pa i on kao Putin, sve uopšteno, sve nešto, sve negde, sve u zasedi. Nego vas pitam na osnovu čega... Samo sekund, Darko. Znači, pitam vas na osnovu čega kažete 80% Srba podržava Putina. Pitam vas na osnovu čega to tvrdite i u čemu ga podržava? U istraživanjama, da li ste prosto za Rusku federaciju? Da, preko 80% Srba kaže jesmo. Znači, da li ste pa neko... Ali da li ste za? Jednostavno, slovenski bratski narod, pravoslavni narod. Ne, a šta znači da li ste za? Ne razumem uopšte kakva je to anketa koja je rađena. Govori se u... Tu ne bih ja podveo samo Ukrajinu. Govorim intervenciju o Ruske federacije u odnosu na Ukrajinu, ali u odnosu na sam Zapad. Jer mi vidimo ovde direktan sukob Ruske federacije i kompletnog Zapada. Čoveče, nije Putin napao Zapad, napao je Ukrajinu, drugu najsiromašniju zemlju u Evropi. A šta radi Zapad? Nije napao Zapad. Šta radi Zapad? Pomaže Ukrajini. Šta je Macron sad izjavio pre nekoliko dana? Šta je izjavio? Da postoji mogućnost čega? Šta? Da Evropa šalje jedinice u Ukrajinu? Nije to rekao, dakle nije ni to rekao. Rekao je 5 misija francuske vojske, isključio govori o francuskoj ime. Sad sam evo za Tanjug objasnio o čemu se radi. Radi se o civilnim zadacima koje je dakle Rusija jedva dočekala da opet izgradi neki narativ o ugroženosti i onda tom ruskom logikom, pazite sad, Rusi kažu ko god je na ukrajinskoj teritoriji bori se protiv nas. Ajmo sad postavimo drugo pitanje. Vi imate ove srpske izdajnike koji se bore na strani Rusije. Da li to znači da se Srbija zbog šake izdajnika u ruskoj vojsci bori protiv Ukrajine? Da li biste onda nazvali i ruske izdajnike koji su se borili ovde kada je bio rat na Kosovu i Metohiji? Nemojte da menjate teze. Da li biste nazvali ruske dobrovoljce da su izdajnici koji su ovde ratovali na prostoru Kosova i Metohije? To nema nikakve veze. Pa pitam vas da li su oni izdajnici ili nisu? U odnosu na koga? Koga su oni izdajnici? Pitam vas, evo sad vas kao čoveka, da li su oni izdajnici ili nisu? Nemam ništa protiv toga, ali ovde je suštinska razlika da ova zemlja... Darko Bradović u prošloj emisiji izjavio da naš ministar spoljnih poslova ne sme da obilazi Baltičke zemlje, Finsku, Gruziju, Jermeniju. Zašto? Zato što Ruska federacija tako kaže. Jel to znači da naša država ne vodi sobstvenu politiku? Kad je bila poslije? Ajmo idemo redom. Da li naša država vodi sobstvenu politiku ili ne? Nebojša, slušajte. Po jedan, naš zakon zabranjuje ratovanje na stranim teritorijama, u stranim formacijama. Druga stvar, svako promovisanje Ruske federacije je direktna šteta ovoj zemlji, zato što mi imamo mnogo veću korist od Evrope i evropskih integracija, nego od Rusije. Znači, Nemačku, Belgiju, Holandiju, imamo daleko više da promovišemo nego li Rusku federaciju. Tako je. I ovo, Jovana, što ste vi pitali, oko 80%... Trebali ovde više da promovišemo. Molim vas, sajte, prošlo je više od 20 godina i dalje pričate istu priču koja ne nema nikakvu korist danas. Dakle, više od 80% građana po istraživanju organizacije novi treći put. E, taj fond za humanitarno pravo koji ste grdili, jedini je popisao srpske žrtve, ali vam on ne valja i Helsinki odbor. Jedini koji su popisali. A sada, organizacija novi treći put je uradila istraživanje u odnosu na stavove građana po pitanju, dakle, agresije Rusije na Ukrajinu, ali i po pitanju drugih geopolitičkih aktera. Jeste, dakle, ta podrška preko 70% i ja uvek sam isticao da je to 70% neinformisanih građana. Zašto? Ovde ljudi jednostavno nisu informisani o karakteru sukoba Rusije protiv Ukrajine, nisu informisani o karakteru međunarodne saradnje koju Srbija ima sa Evropom, sa svima. Nisu građani informisani, dakle, o plodovima
poklonima, benefitima koje imamo od dakle, saradnje s Evropskom unijom. Građani često ne znaju da većina kineskih investicija su u stvari kineski krediti sa kineskom radnom snagom i građani znači, misle... Znači, stil je bio bolji nego sada jeste, kineska kompanija. Jeste, pitajte Smederevce. E, sada dalje. Građani kada to sve pogledaju, oni misle da je Rusija naš zaštitnik broj jedan, da je Rusija uvek bila u Srbiju, a od 1807. godine do današnjeg dana, kad god nam je trebala pomoć, te Rusije nije bilo. A šta je 1916. kao što je Nebojša Oberknežev, oni dakle huškaju na naše tradicionalne saveznike, jedine ljude koji su nam isporučivali oružje kada nam je bilo teško, jedini koji su sa nama probijali Solunski front kada nam je bilo teško, jedini oni koji su nas hranili posle drugog svjetskog rata, kada je sad se spremao da nas okupira, jedini oni od kojih smo uvek imali pravičnu korist, dakle, i jedini oni od kojih smo dobili bombe iz vazduha. Samo malo, jedini oni od, sa kojima, u kojima izvozimo 18 milijardi dakle, eura, a Rusiju i Kinu izvozimo po milijardu. Sa Kinom imate deficit 4 veći, milijarde, veći, a sa Evropom koja izvozite 18 milijardi imate deficit opet 4 milijarde. Dakle, ajmo malo da se uozbiljimo. Rusija je, dakle, obećavala 2007. godine. Rekao je Bocan Harčenko, ovaj ambasador sada ruski ovde, kaže on, Albanci neće proglasiti nezavisnost. Što niko od ovih ljudi ne uzme pa ga ne pita, ekscelencijo, jer ste nam 2007. godine obećali da Albanci neće proglasiti nezavisnost. Jer je rečeno, dajte NIS Rusima, to vam je garancija svega. Posle davanja NIS-a Rusima dobismo mi kosovsku nezavisnost 3 mjeseca pred kraj Bušovog mandata. Dalje, to su posledice tog Rusovanja. Šta mi imamo Kosova, toga što Rusija ne priznaje nezavisnost Kosova? Šta mi imamo u Ujedinjenih nacija da nismo genocidan narod? Nije tačno, narod. Vi još uvek i, od prošle emisije govorili, niste pročitali tekst. Dajte nam tekst te rezolucije. Pa, znate šta, Jovane, ja sam poručio Nebojši i njegovom kolegi taj dan, uzmite, pročitajte rezoluciju Ujedinjenih nacija, pronađite mi da tamo piše da su Srbi genocidan narod i onda vidite zašto su Rusi glasali. Ste šta tačno? Ne postoji, dakle, genocida narod. Kada ćete to naučiti? Ne. Ljudi su osuđeni u Hagu, nije osuđen govorili. Narod. Dakle, rekao sam da nisu Srbi genocida narod i da to tamo ne piše. I, dakle, nemojte nuditi zavode. Recite šta ste rekli. Šta sam rekao, podsjetite me vi, ja podsjećam vas šta ste vi govorili. Dakle, ova priča o Putinu, o toj ludoj putinofili, dakle, parališe naš državni aparat. Pa nije ni utemeljena. Naša država je pred teškim odlukama. Zato što 70% naroda podržava Rusiju. Kako, Jovana, možete da donesete racionalnu odluku ako vam se vodi aktivna ruska kampanja koja vam okreće, dakle, narod protiv racionalnih odluka, pomera vam društveni konsenzus u neke mitomanije i bajke. Evo vi vodite aktivnu prozapadnu kampanju, ali jednostavno 70% naroda ne voli follow. Ne, pustite ja to. Čemu to radi. Mržnja... Da bolje to radite, malo, možda bi ga i zavoleli. Samo malo, mržnja i sklonosti se uče. Dakle, niko od Srba se nije rodio i rekao ja volim Rusiju, nego ga je neka propaganda naučila da se valjda Rusija tek možda tako voli. Možda učenje istorije, dakle, kakve situacije. Dakle, gledajte, moramo da uzmemo jedno malo i onda zašto je njima važno, samo malo, zašto je njima važno da satanizuju Navalnja, koji je realno nebitan za našu srpsku poziciju i tako dalje. Pa njima je važno, dakle, da reaguju na one teme koje su Kremlju globalno važne. To je izvoz žita iz Ukrajine, to je naoružavanje Ukrajine i to je Navalnji. Sljedeća tema sad koja će biti važna, bit će pitanje izbora u Rusiji. Ali čisto da ja informišem građane unaprijed, u Rusiji će se glasati poštom i online. Dakle, isto kao u Americi. Ali u Americi kad se tako glasa, onda su izbori neregularni, a kada Putin kod drugog Stalin organizuje glasanje, onda su izbori regularni. Mislite da će pobediti Putin? Pa naravno da će pobediti, to nije pitanje. To je kao da me pitate da li će Alijev pobediti ili neće. Zato što je 100% Rusa, jel da, obmanut? Pa, naravno su obmanuti. U osnovnom, drugo, imate one koji prihvataju konformizam iz lične bezbednosti. Dakle, ja razumijem, ja ne osuđujem... Žito, gospodine, ja ne osuđujem Rusa. Nemojte, molim vas, u žito. Ne, ja ne osuđujem Rusa. Dakle, ruski narod je zadužio ovu kulturu i uglavnom smo saznali za rusku kulturu jer je završila na zapadu. U Rusiji bi bila uništena. E, da ste malo više čitali tu literaturu, mislim da bi vam bilo bolje. Nema šta da
da kaže, ja ne mogu da očekujem od Rusa da protestuju protiv rata. Znam šta će im se desiti. Ne mogu da krivim Ruse koji napuštaju Rusiju. Pa 140 miliona je jače nego jedan čovjek. Ja pozivam sada i evropske zemlje i Srbiju, otvorimo granice za Ruse, spasimo ljude koji hoće odande da idu. Ne treba dakle da budu taoci, koristit će nam svima. To su dobri i pošteni i vredni ljudi. Doneće nešto novo i ovdje i u Europu. 6.000 kompanija tamnica uvek bila i istina je da se u Rusiji najviše ceni kultura. A zašto? Zato što se zbog kulture plaća glavom. To vam je aforizam radio Jerevana, dakle, iz doba vladavine Staljina. S tim u vezi. Dakle, mi ne smemo da imamo moralnu dilemu, vrednostnu dilemu u odnosu na vlast u Rusiji. Možda je nama ta vlast bila korisna dok nije napala Ukrajinu. Onim danom kad je Rusija napala Ukrajinu, mi smo izgubili naš spoljno-politički stup. Putin je ponudio Krim za Kosovo. Izvinite, ja mislim da mi vodimo najbolji spoljno-politički stup sada trenutno u Evropi. Sad smo mi, nažalost, u poziciji da moramo doneti nove zaključke i analize. U potpunosti smo svoji otvoreni ka jednima i ka drugima. Jer je Putin uništio našu spoljno-političku poziciju. Da zatvorimo se ka Evropi, dok Evropa zahteva da se zatvorimo prema Ruskoj Federaciji. Da li je to istina? Jeste. Ne, naravno, nije. Vidite, vi ne bojša. Niste dovoljno prebrojali te rezolucije. Ako Rusija postigne svoj cilj i zaustavi širenje Evropske unije na Balkanu, to znači da ćemo mi živjeti siromašnije. Dakle, ruski ciljevi su suprotni interesima svih građana Srbije. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam što ste nas pozvali. Da, pa dobro, tog 17. marta, mislite da je izvesna pobjeda Putina? Pa nisam siguran. Nisam siguran, bojim se ovo što gospodin Darko govori, da 101% Rusa neće glasati za Putina. A i mislim da se sada preokrenulo 80% Srba. Hvala vam mnogo na gostovanje. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.